the middle, short. Left, right, left. That's your nation. Ćao Zlatiću. Ćao Rato. Dobro, evo uspevamo nekako da držimo ovaj ritam što smo običali ljudima. Opet desilo se dosta stvari od naše poslednje emisije koje su relevantne. Imamo nekoliko godišnjica koje se u ovom periodu baš dešavaju, pa to možemo iskoristiti za komentarisanje. Ali ja bih prvo krenuo sa jednom tužom vešću. Što se kaže, najbolji među nama odlaze, drugi najbolji su se tek nedavno rodili, pa još nisu dosegli godine koje su potrebne da bi mogli politički da deluju, tako da za sad sve to ostaje na nama ovakvima kakvi smo, ne baš sjajnima. Petar Matić Dule, da. Poslednji narodni heroj koji je bio živ, jeli, dakle, kod nas je preminuo 4. oktobra. To je ovako tužna vest. On je sa druge strane čovjek uspio da doživi 104 godine, što je, kako bih rekao, lepa starost i svi se nadamo da ćemo moći makar blizu da budemo tu. Kako bih rekao, on je tu stvarno jedna veličina bio, ne samo što je narodni heroj, dakle on je tu bio legendarni borac iz Srema, organizator, vođa, komandant velikog transporta, čovjek je ranjen bio u grudi tokom Drugog svetskog rata i tako dalje, i ja sam imao sreću da ga upoznam više puta. On je bio aktivan do kraja svog života, da. Pojavljivo se na antifašističkim događajima i tako dalje, to je meni onako uvek bilo, kako bih rekao, velika stvar da vidiš nekog takvog i dalje prisutnog na primjer antifašističkim skupovima i tako dalje. Meni ostaje posebno u pamćenju razgovor koji sam organizovao između njega, Vere Mujbegović, bivše direktorke Instituta za međunarodni radnički pokret, i Gorana Babića. On je u tom trenutku imao 103 godine, a Vera Mujbegović je imala 94, tako nešto, znači gotovo 200 godina zajedno, i Goran Babić od 80 godina. Imali su onako razgovor gde su se opsećali svog ratovanja, odnosno Goran se nije opsećao ratovanja, ali Vera i Dule su se sećali partizanskih borbi i tako dalje, i tu je meni onako upalo u oči, njih dvoje sve vreme se odnose prema Goranu, koji, dakle, u tom trenutku ima 79-80 godina, kažu, ma ovaj balavac, ovaj mali, bukvalno su iskoristili izraz ovaj balavac, ne zna on to ništa, dakle, mi smo ipak kao generacija i to, tako da, eto, otišao nam je Dule i slava mu, što se kaže. Sad, dan nakon njega se desila godišnjica 5. oktobra. E, da. E sad. Još, koja be, ovo, 24. 24. godišnjica 5. oktobra, jednog vrlo nesrećnog dana u našoj istoriji. Ja sam kao mladi levi liberal učestvovao, osjećao sam se naravno kao anarhista, ja sam učestvovao u 5. oktobru, ali ipak kad imaš priliku da učestvuješ u paljenju skupštine i tako dalje, neko ko je imao anarhističke simpatije ne može takve stvari da propusti, ali živimo u rezultatima tog 5. oktobra, evo, poslednjih 24 godine, i to su stvarno grozni rezultati. Postoji ta mantra, stalno kukanje nad 6. oktobrom koji navodno nije došao, i onda sam primetio kod drugara sa sajta Princip Info, oni su napravili zanimljiv pregled tačaka iz programa DOS-a, koje prilično slikovito govore o tome da li taj 6. oktobar došao ili nije došao. Dobro. Ja bih, ako se slažeš, pročitao bih par tih tačaka, jer mislim da onako vrlo rečito govore o stvarima. Znači, to je izbor, naravno, obnavljanje članstva u najvažnijim međunarodnim finansijskim organizacijama, MMF i Svetska banka, čime će se našoj zemlji biti otvoren pristup svetskom tržištu kapitala i stvoreni uslovi za ozbiljno inostrano ulaganje.
Početak pregovora za pridruživanje u Evropsku uniju, ulazak u sve relevantne regionalne integracije i slobodna trgovina sa zemljama jugoistočne Evrope, prilagođavanje privrednog zakonodavstva savremenim svetskim standardima, početak opsežne reforme poreskog sistema radi uvođenja poreza na dodatnu vrednost, puna integracija bankarskog sistema u međunarodni finansijski sistem, početak reforme domaćih banaka i omogućavanja slobodnog upliva u inostranim bankama sa visokom reputacijom, direktna finansijska pomoć iz inostranstva, u zagradi sredstva prikupljena na donatarskim konferencijama, onim čuvenim koje su se u to vreme dešavale, krediti međunarodnih finansijskih institucija, sredstva po osnovu direktnih inostranih investicija, prodaja državne imovine u procesu privatizacije. Privatizacija mora biti obavljena relativno brzo zbog ogromnog kašnjenja u odnosu na zemlju u tranzicije. Privatizacija će biti obavezna, privatizacijom će biti stimulisan razvoj tržišta kapitala i liberalizacija cena i obezbeđivanje preferencijala za izvoz u Evropsku uniju. Većina od tih stvari se desila. I da, sad, zanimljivo je ovako kad se to malo dekontekstualizovano pročita kako zvuči sa ove vremenske distance, naročito to mlađima koji ne pamte ono vreme. Ja sam isto učestvovao u tome u tom trenutku u onom uverenju, tada preovlađujućem verovatno u našem društvu, da ajde da rešimo ovaj problem kako bi se otvorile mogućnosti da rešavamo druge probleme, da pod vlašću Miloševića i Jula SPS-a nije bilo moguće, kao kako nam je tada izgledalo, ni da krenemo sa mrtve tačke, pa ajde da uklonimo ovaj problem i onda nešto. Tako je to izgledalo iz tog ugla naravno vrlo naivno, mislim i sa moje strane takođe. Ali čini mi se da je to bilo neko preovlađujuće razumevanje. Samo da podsjetimo da je negde verovatno ključna parola tih izbora i od strane same opozicije bila ona fora za puši nosi glasaj za DOS, odnosno to neko raspoloženje da niko ne glasa zapravo za njih, jer su se oni isto bili smučili narodu prethodnih 10 godina kao i partije na vlasti, nego ajde iskoristimo opoziciju kao mehanizam za smenjivanje onih i onda će sve nekako da ide lakše i onda ćemo probleme da rešavamo jednostavnije nego u onoj izolaciji u kojoj smo bili, u to vreme. I to manje zlo, ili zapuši nosi glasaj za DOS, kako se govori, što je čak bio jedan od slogana samog DOS-a kao fora, haha. Baš na duhoviti. Ja pamtim kao neko pravlađajuće raspoloženje ljudi oko mene koji nisu imali nikakve simpatije prema ovima za koje glasaju. I u tom smislu bilo je jedno vrlo važno obećanje koje se nalazilo na onim prvim stranama. Ne ti neki klišej koji je šira javnost pola nije ni razumela na šta se tačno odnosi, samo zvuči kao nekakav izlazak iz izolacije kad se to tako napiše. Jedan od onih ključnih zakon obećanja DOS-a koji ljudima jesu bili važni jeste da će se, da ta vlada zapravo neće ništa da radi, ta vlada koja bude formirana na ne, a ne na da, nego na ne Miloševiću, nego će u roku od 100 dana da raspiše izbore za ustavotvornu skupštinu. To je bilo obećanje koje je negde mnoge vezalo za to, ok, mi sad ne glasamo zapravo za ove da oni nešto urade, ustavotvorna skupština ne da nije sad, odnosno nisu raspisani izbori za 100 dana, nisu raspisani nikada. Mi smo ustav promenili tek 2006. godine kad je privatizacija bila naveliko odmakla i kad je postalo besmisleno ono najvažnije pitanje iz ustavne debate, a to je kome je društvena svojina. Jer tu se kaže prodaja državne svojine u trenutku kad je svojina većinom realni sektor, većinom u društvenoj, a ne u državnoj svojini. Mi pitanje kome je nasleđe jugoslovenskog društva, znači nakon što smo ubili jugoslovensko društvo 90. godina, postalo se pitanje komu je naslednik. Mi to pitanje nikad nismo rešili, nego je država nacionalizovala društvenu svojinu, proglasila je za državnu i onda je sve. To su prosto pitanja koje mi nikada nismo raspravili nakon toga, a to je obećanje koje makar ja pamtim kao nešto što je meni bilo ključno i što mi najviše nekako je duh tog nekog vremena. Ne dovodimo mi zapravo ove na vlast, mi ove koristimo kao manje zlo, kao oruđe
da skinemo Miloševićev režim, a onda pa za 100 da dana prelazimo na ozbiljne pitanje, što se nikad nije desilo. Nije desilo, i sad pazi, tu ima par stvari. Prvo, čak i pošteni liberali poput Molnara, sociologa, koji je onako jedan tvrdi liberal, njegova kritika čitavog petooktobarskog sistema i njegove... I Šmitovštine Dinićeve je vezano upravo za činjenicu da nije organizovala nikakva ustavotvorna skupština, nije postojala nikakva, mislim, na stranu sa ta liberalne ideje o ustavotvornim skupštinama koje će okupiti najumnije predstavnike naroda i takva ta neka proslavljanja, ali, kako bih rekao, ako se neko već drži nekih svojih liberalnih principa, logično je da na tome insistira. Ali ovo dok si pričao, tu me nekako nužno podsjeća na današnje vreme. I situaciju sa Vučićem i priču samo da on ode i onda ćemo... To možda objašnjava zašto mi koji imamo iskustva sa 5. oktobrom, ovim mlađim ljudima koji jednostavno nisu imali to iskustvo, zašto smo toliko skeptični prema tim strategijama koje kažu ajmo mi sad svi zajedno da se ujedinimo samo da skinemo ovoga, a onda kad njega skinemo, onda ćemo se mi međusobno ideološki razvrstati i uraditi stvari ovako ili onako. Dakle, mi smo već imali jednom tu priču. Yes. I mi smo već vidjeli kako izgleda ta priča i šta to znači, i da to zapravo znači dolazak na vlast i upravo ovih za koje mislimo da su jednako govno, i kako bih rekao, u tom smislu vrlo jasno pokazuje zašto nećemo da, barem mi kažem koji imamo to iskustvo živo, nećemo da ponovo padnemo na istu priču. Jednostavno se sećamo. Svi oni koji ti danas govore ma ne, samo da glasamo protiv ovoga, a onda ćemo, ne, svi će istog trenutka kad zajaše na vlast apsolutno da zaborave i čak da negiraju da su, to da su došli prešlo. Zahvaljujući ne, a ne zahvaljujući tome što neko glas yes. birao njih. Yes. Znači, da. Jednostavno, to je neko iskustvo koje imamo i to je jako bitno da se prenese mladim generacijama. Mm-hmm. Jer jednostavno, kao što su pali naši roditelji, ajde tako da kažem, ili mi u nekoj mladim danima, dakle, tako će pasti neki novi ljudi. Ja sam popušio onda tu priču, da. Mislim, ja srećom nikad nisam glasao, jer jednostavno sam uvek, barem u tom domenu, bio anarhista, ali... kako bih rekao, učestvovao sam u tim događajima. Ono što se takođe sećam, da sam sa nekim profesorima sa sociologije zajedno palio gume na autoputu da bi blokirali autoput. To je krenulo 2. oktobra, je krenuo generalni štrajk, yes. koji je bio uvod, i onda je 5. oktobra kulminiralo u protestu. Palio sam gume i onda... 6 godina kasnije, kada su studenti po prvi put ovde napravili neki socijalni protest blokirajući filozofski fakultet zbog školarina, znači po prvi put da se nisu okupili kao 90-ih opozicioni studenti zbog Kosova, što Milošević gubi ratove i tako ta neka ono ratohuškačka sranja, nego zaista zbog socijalnih stvari, i pokrenuli na neki način talas studentskih protesta i okupacija koje su se posle proširili na region, u Hrvatsku, u Beogradu milijardu puta je bilo i tako dalje. Na toj blokadi 2006. profesor koji je sa mnom lično palio gume je na radiju, da li B92, da li na nekom radiju, došao da napada studente kao varvare, jer su stavili klupe na stepenice pa nije moglo da se prođe. Znači, razumete, dakle, to je taj odnos kad je neko gad i kako gleda na stvari. Filozofski fakultet je inače mračnjaštvo ili ideološki bio vrlo bitan u petooktobarskim, davao je neku vrstu, ne samo petooktobarskim, nego generalno u tom opozicionom miljeu, davao je ideološku temeljenje za gomile tih stvari. Ja se sećam, ja sam tek tad upisao fakultet, došao na prvo predavanje odmah posle 5. oktobra na ekonomiju, gde je profesor Zec, poznati simpatični ekonomista koji se ne skida sa ono TV-a, pričao o tome kako treba otpustiti 60% radnika. To je bio stav profesora ekonomije na sociologiji kod nas i tako dalje. Dakle, jedna grozna situacija, grozni ljudi, i onako, da ne govorimo o tom upadu četništva, reakcije, veronauke, vraćanja popova u dnevni život i tako dalje, sve te neke stvari koje su stvarno grozota, i ono što je najstrašnije, to je privatizacija koja je otpustila ogroman broj ljudi. Dakle, to je jedan zaista strašan datum, i drago mi je što ga se, znači, jedino koga izvade iz bačve svakog 5. oktobra je Žarko Korać, koji je u to vreme bio predsjednik tvoje partije, ako se ne varam, dakle, tako je, znači, koji je, znači, i tad
tada bio marginalan i sada je marginalan, jer niko od onih koji imaju soli politički u glavi ne bi baš da se vezuje za 5. oktobar. Da. I onda imaju tako... Čak ni Veljo. Nema kakav Veljo, da osetili bi se ljudi da je pričao da je ovu zimsku jaknu napunio dolarima i prenosio iz Mađarske i onda niko sa i malo soli u glavi to neće pomenje, nego neko ko je bio luzer i u vreme 5. oktobra i danas je politički luzer svakako. Inače, jedan od predavača, ako se ne varam, na školi za političke kadrove SNS-a, a pritom kritičar SNS-a, Žarko Korać, njega izvuku da on kaže šta je to bilo, kako je to bio divan uspon koji je to prekinuo tako što su ubili Đinđiće, bla, bla, već standardne ono floskule. Ali još jedna tačka pre nego što nastavimo dalje, to si pomenuo par puta i mislim da je to jedna od karti kojom jako često igraju liberali. Ti si pričao o krugu ljudi oko kojih u kojim si se ti nalazio, i to možemo da kažemo, to je levo-liberalni krug ljudi, ti si bio u SDU, ti si bio u SDU u to vreme i tako dalje. Izolacija. Mm-hmm. Tako ćemo se izvući od izolacije. Jeste, da. E, i onda da vidimo šta zapravo to znači izolacija. Izolacija znači izolacija od zapadnog sveta. Jugoslavija u tom smislu nije bila potpuno izolovana, dakle, ona je imala kontakte i tekako razvijene sa zemljama trećeg sveta, dakle sa zemljama koje su ostale u kontaktu sa SR Jugoslavijom zbog nasleđa nesvrstanih i tako dalje. Ono što se u javnosti od strane liberalne opozicije predstavljalo kao izolacija je izolacija od zapadne Evrope i Amerike. I to je bila ona... Samo što je to tada, izvini što te prekidam, samo da napomenemo da je to tada bilo više tačno nego što je danas, da je zemlja izolovana ako je izolovana od zapada. Nije to današnji kontekst BRICS-a u kojem su te u kojem je druga strana postala u međuvremenu od 2000 do danas neka ozbiljna alternativa sa kojom ti možeš da posluješ i da možeš ekonomski da se razvijaš u saradnji sa njima. Mi smo iz te saradnje mogli da negde ono držimo nos iznad vode otprilike u to vreme. Tako da tada biti izolovan od zapada, mislim, ako postoji bilo kakva olakšavajuća okolnost za sve te naše Miloševiće i ostale koji su vodili zemlju u to vreme, jeste da u toj situaciji se ni pametniji od njih i ne bi mnogo snašli. Nema mnogo presedana iz kojih ti možeš da naučiš. Mislim, iz istorije nema mnogo takvih situacija da imaš planetu sa samo jednim centrom, kao što je bilo vreme u kojoj je Milošević vodio našu državu izolovanu od tog. Ali pazi, izolovanu od tog centra. Tako da tada je to... Ukoliko si izolovan od zapadnog sveta, onda si zapravo izolovan i onda gladuješ i preživljavaš. Prosto bilo je mnogo više tačno nego što je. Danas imaš ozbiljne alternative i najjače svetske ekonomije koje se nalaze na drugoj strani. Da. Mislim, tu je pitanje naravno tog sistema i mislim, ja recimo nisam sad neki zagovornik sistema na Kubi, ali daću primjer Kube, koja je i tekako uspevala da preživi, uključujući i period kada je pao Sovjetski savez, oni su nastavili izolovani više nego mi, jer su geografski se nalaze kod Amerike i tako dalje, i onda su opet uspevali. Ne bih ja toliko otpraštao Miloševiću njegovo nesnalaženje. Ja mislim da je tu pitanje toga što je on... Vrlo uslovno sam ovo rekao, ako postoji neka olakšavajuća okolnost, da su im okolnosti bile, da je moglo pametnije da se vodi, moglo je. I mislim da... ima smisla da slušamo u tom pogledu ono što je mislio, ono što je govorio Dragoslav Avramović, ako se sećaš, u vreme kad je najuren Narodne banke. Pričamo o Avramoviću kao nekome koji je kao ono iskreni srpski nacionalista zaista se poduhvatio toga da kako izolovana zemlja može da trpi strane pritiske i da se bori za srpski nacionalni interes. On iz tog ugla je zaista se potrudio oko toga i zaista je znao kako to da se uradi. I onda je jednostavno i sam se suočio sa tim da ne može i ovo, i da se zemlja dotegne da može da izdrži izolaciju i sankcije i da se krade. Ne može jedno. Naravno. Znači, morate za nešto da se odlučite. To da, prosto da bi sam taj njegov plan i da mi izdržimo bio moguć, prosto nije mogla ceo onaj direktorski lopovluk i ona pljačka društvene svojine koja zapravo počinje u tom periodu
ne može, ne može jedno i drugo, tako da... I to je posebno, mislim da je to čak jedna zanimljiva tema, da se možda malo posjetimo 90. Jugoslaviji kad budemo imali prilike u nekoj emisiji, jer mislim da je vrlo zanimljivo razmotriti čitav ono Miloševićev režim, kako je to izgledalo, šta je tu bilo, i opet postoje mlađi ljudi koji nisu upućeni u potpunosti u to šta je to, kako izgledala ta pljačka, šta je tu bio zapravo princip rada tog sistema, koje su bile njihove namere da se neke stvari privatizuju, pa zašto nisu privatizovani i tako dalje. Dakle, to sve je, kako bih rekao, tema za nešto širu diskusiju. Da, možda, nećemo da, to svakako da, nećemo to moći sad sve da pokrijemo, tako da, eto, ostavit ćemo za sledeći put, pa da idemo dalje, da vidimo ovaj pregled, da vidimo dalje šta se dešavalo u ovih 15 dana dok između ovih naših emisija. Nastavio se, u Austriji se desilo, sad bih sočio ovako malo na... u Austriji se desilo nešto slično na nekom nivou onome što smo pominjali u prethodnoj emisiji, a to je rast takozvanog ultradesnih stranaka. Yes. Dakle, na izborima je pobedila FPO, odnosno Slobodarska partija Austrije, koja je odnala najveći broj glasova. Za sada nije jasno, još uvek nije formirana, evo barem dok mi snimamo ovu emisiju, još uvek nije formirana nova vlada. Tu predsjednik razmatra da li da da mandat njima dok im je ovaj Kikl kandidat koji je bio noseća ličnost FPO-a na izborima, dok je on kandidat za premijera, on tu odbija. Tu su otvoreni, prostor je otvoren za saradnju, jedino su konzervativci ostavili otvoren prostor za saradnju sa FPO-om. E sad, pored onog elementa o kom smo mi pričali ranije u prethodnoj emisiji, o tome da takve stranke su stranke koje su protiv rata. Dakle, FPO konkretno je stranka koja je u medijima u Austriji i generalno prikazana kao TZV proruska zbog toga što je... Što u prevodu znači antiratna. Što znači antiratna u ovom konkretnom slučaju. Mislim, oni su zanimljivi kao fenomen. Zašto? Zato što su oni krenuli kao, kao ovi nemački liberali. Samo su imali obrnut razvojni put. Znači, ovi liberali koji se nalaze u trenutno u vladi zajedno sa Šolcovim socijaldemokratama i sa zelenima u Nemačkoj, ovi su imali, oni su imali neke... Nemački ovi su imali određeni broj nacista kod sebe u partiji, odnosno na početku se gomila nacista tu uključilo, pa su onda postali, sad su ih svi već zaboravili, samo ih vide kao liberalnu stranku. FPO je takođe osnovao bivši nacista SS, neki lik. Da, FPO je osnovao bivši nacista, ali je insistirao na tome da su oni liberalna stranka. I to kao anti, ne katolička liberalna stranka, znači nekako u nacističkom duhu, kako bih rekao, stranka, ali na tvrdim liberalnim pozicijama, a onda je Haider, ako ga se sećaš, no, Jörg Haider, dakle, čovek koji je poginuo vraćajući se sa svojeg gej sastanka, pritom veliki borac protiv gej prava u svoje vreme i tako dalje, Haider je, poginuo je, sudario se, tako nešto, i to sam, nije bilo neko namešteno ili nešto tog tipa, survao se sa litici ili tako nešto sam. On je okrenuo partiju kao otvorenoj, onako, počeo da flertuje sa desnicom i tako dalje. Kad kažem sa desnicom, mislim sa fašizmom. Dakle, krenuo da flertuje sa fašizmom i partija je tu dobila, ona je sve vreme opstajala kao treća partija u Austriji, to kao liberalna stranka, ali je, znači, pod Haiderom krenula da bude mnogo otvorenije fašistička, ajde tako da kažem. Nakon njega je došao neki onako tip koji je bio tu samo da čuva mesto, što se kaže, dok se nije pojavio ovaj Kikl koji je sada predvodio partiju i pobedio. E sad, zašto je taj Kikl zanimljiv? Pa zato što je on pisao govore Haideru. Znači, on je bio njegov ono, speech writer, da ne kažem ideolog. Steve Bannon. Dakle, Steve Bannon, Haiderov, i on je tu inteligentniji, mislim, tu nema nikakve sumnje. Subjektivno, taj čovjek je nesumnjivo nacista, mislim. Što ne znači opet, dakle, kao što smo pričali, ta stranka nije fašistička stranka u klasičnom smislu, kao što nijedna od tih desnih stranaka nije fašistička, oni su šovinistički liberali. Oni su protiv migrana,
rata, oni su protiv, ali oni nigde eksplicito ne kažu u svojim programima ni da su rasistička stranka, niti se zalažu za uvođenje korporativnog sistema, Führer principe ili nečeg tog tipa, nego isključivo insistiraju na tome da to bude jedan liberalni sistem parlamentarne demokratije sa tržišnom ekonomijom itd., ali koji bi imao te šovinističke odluke, odlike tipa sprečavanja migranata da prolaze itd. E sad, oni su znači ponovo pobedili i nastavlja se ta priča koju smo imali, kažem, iz prethodne emisije i vidjet ćemo kako će taj talas dalje da se razvija po Evropi. Mislim, oni nisu ni prva ni poslednja stranka tog tipa koja dolazi na vlast. Marija, mislim, ne treba da se snebivamo svakako oko toga da kažemo da desne partije su trenutno u većem delu Evrope najozbiljnija snaga koja se zalaže za prekid rata u Ukrajini, za prekid neprijateljstva sa Rusijom, i to je prosto takva situacija. To je reakcija na ekonomsku krizu u Evropi i sada u ovom trenutku su te partije nosioci antiratne inicijative. Prekid rata u Ukrajini neće vratiti situaciju na staro. Neće se država blagostanja u Evropi više nikada vratiti. Ona je svoj poslednji udarac doživela sa ovom krizom koju je proizvelo neprijateljstvo prema Rusiji, rat sa Rusijom zapravo, ali ona se neće vratiti. A doći će još gomila drugih problema sa prekidom rata u Ukrajini, između ostalog i šta se onda radi sa Ukrajinom, šta sa ljudima, šta sa izbjeglicama, znači samo će se nagomilati problemi. Ja ne očekujem u rešavanju tih problema ništa dobro od ovih partija koje se sada, od tih desnih partija koje se sada, ali to ne znači da sad treba nešto kažem, da se snebivamo oko toga, da kažemo da u ovom trenutku nosioci antiratne inicijative u zapadnoj Evropi jesu desne partije. Jesu. Ajmo dalje da vidimo šta se izdešavalo. E sad, ja sam nam ovde u ovaj spisak uneo neke dve stvari iz domena kulture. Ja znam da nama kultura nije prioritet, ali kako smo se bavili činjenicom da je umrla Ani Lebrun u prethodnoj emisiji, ja bih pomenuo, voleo bih da pomenem Krisa Kristefersona. Da, otišao je Bile Bekina. Jeste, otišao je u 88. godini i on je stvarno, dakle, bio veličina. Ja ne znam da li si ti pratio njegov ono razvoj, on je na početku imao čak i neke ono svog delovanja, čak i neke proratne elemente, on je bio pro rat u Vijetnamu i tako dalje, ali onda je za razliku od većine ljudi koji neće nikada da priznaju da su pogrešili, on je onda rekao, pa ovdje sam se malo zajebao, zapravo ovo nije ništa što vredi, treba biti protiv toga, i on je onda krenuo onako vrlo aktivistički da se bavi tom svojom muzikom. Mislim, da se razumemo, i filmovima, ja sam kao dete gledao onaj Konvoj film, gde to su fenomenalne stvari, dakle gde se kao kamionđi organizuju protiv pokvarenih političara, razbijaju i tako dalje, te stvari, i onako tu bi je bio drag, i stvarno mi je žao što takvi ljudi odlaze, u krajnjem slučaju, kao što sam rekao, kod Duleta Matića odlaze najbolji, i muzički one i Sandiniste podržavao i tako dalje, baš je bio onako aktivistički orijentisan i veličine u tom domenu, tako da, eto, mislio sam da je vredilo to pomenuti, barem ne mislim da se sada što mnogo zadržavamo na tome. Druga slava mu takođe. Dakle, druga stvar iz domena kulture je nešto kod nas, dana emitovanja ove naše emisije, odnosno možda do pre dva dana, u Beogradu traje 15. festival Novo doba. I to je festival samoorganizovanih umetnika koji već 15 godina se okupljaju u Beogradu, organizuju i sajmove knjiga, izložbe, stripova, slika, plakata i tako dalje. I to je meni onako, primetio sam to kao bitnu kulturnu radikalnu tačku u našoj zemlji, kojih nema mnogo. I mislim da je to stvarno veliki uspeh da ti imaš 15 godina ekipu ljudi. To je, zvanični naziv je Festival Novo doba, festival nesvrstanog stripa, jer su krenuli iz domena nezavisnog stripa, pa su se onda proširili na sve te ostale polja likovne kulture i tako dalje, i stvarno mislim da je velika stvar da 15 godina već neka ekipa samoorganizovana, ne samo iz Beograda, već iz cele Srbije, iz celog sveta, znači dolazi
dolaze ljudi, učestvuju u nečemu takvom i da ljudi koje zanima kultura imaju u Beogradu barem mogućnost da se upoznaju sa ljudima koji nisu deo mainstream institucija ili ako jesu ne rade samo to, nego pokušavaju da na neki autonoman, slobodan, samoorganizovan način urade nešto i za kulturu kod nas. Tako da mislim da, da i to sam želeo samo da pomenem, nisam hteo da, da dužimo o kulturi, nego čisto da kažem da nismo, da nismo pomenuli nešto što, što reći. Čestitamo na to. Istrajavanju i samo napred. Samo napred, da, pa to. Ove, e sad, kad pominjamo situaciju kod nas, znači imamo te lepe momente u kulturi, ali kao i obično, mislim, za mene kao anarhistu svaki zakon je problem, ali kao i obično kod nas imamo dodatna pooštravanja i pravljanje još gorih zakona nego što su bili ranije. Nacrt krivičnog zakona. To je nacrt zakona o izmenama i dopunama krivičnog zakona. Trenutno je u toku javna debata. Javna rasprava, da. Ja ću svakako ići na javnu raspravu koja će biti u Beogradu i da obavestim ovom prilikom ljude da se pojave na javnoj raspravi i da kažu šta misle, da izraze svoj protest prema ovome što se menja. Pričat ćemo u detalje o tome, ali evo samo čisto da nema. Znači, u Nišu je već bila 9. oktobra, Kragujevac 16. oktobar, počinje u 10 sati u prostorijama Palate Pravde u Kragujevcu, prijave za učešće dostaviti najkasnije do utorka 15. oktobra u 13 časova, to ide online preko sajta Ministarstva pravde. Novi Sad 23. oktobar, počinje u 10 u sali apelacionog suda u Novom Sadu, isto prijave do dan unapred. Beograd 30. oktobar, isto 10 časova, sudnica broj 1 u Palati Pravde, isto prijave za učešće do utorka 29. oktobra u 13 časova. Šta nam, ovo su posle 2019. godine prve izmene krivičnog zakonika, te iz, koje su donete krajem 2019. godine, verovatno najviše pamtimo po tome što nam je, što smo vratili doživotnu robiju. Vratili smo doživotnu robiju tada na pritisak Igora Jurića, da tako kažemo, pokreta i oko, koji se okuplja oko Igora Jurića, koji nije baš, ni bog zna kakav pokret, više je nekakva bila grupa za pritisak oko koje su se okupljale poznate ličnosti plus vrlo neaktivna internet javnost koja samo sledi njega i prati, nema bukvalno prave neke odlike pokreta, nego prosto ne znam koju drugu reč da iskoristim za to. Mislim, on je nesrećni čovjek, da kažemo, Igor Jurić je nesrećni čovjek kome je dete ubijeno, ali koji je onda tu svoju traumu odlučio da prenese na čitavo društvo. Jeste. I to je stvarno neprihvatljivo, dakle, u redu. Neprihvatljivo je svakako sa strane vlasti, to je sigurno, ali također mislim da je neprihvatljivo i sa strane svih ljudi koji su se uključili da to što neko radi iz svog bola podržavaju na način da je rešenje i za njegov bol i za ono što nas plaši zapravo samo isključivo pooštravanje kazni i ništa drugo. To su bila, na ta mala vrata nam je vraćena doživotna robija, sad ovim nacrtom se predlaže da se Ja bih pročitao kasnije konkretno par tačaka koje mislim da su relevantni i posebno za nas kao, između ostalog, i za nas kao emisiju. Hoćeš ti da pričaš o tom širem smislu, o krugu dela, jer ja sam mislio ovaj član zakona koji predlaže da pročitam u celosti, ovaj član 343a. Ajde, doći ćemo i do toga. Ja čisto krenuo sam nekim redom, naravno da ćemo doći, taj član je negde I već izazvao najveću zabrinutost u javnosti sa puno razloga. Ja nekako sam krenuo nekim redom koji po važnosti. Jasno. Meni je širenje doživotne robije, odnosno širenje tog kruga dela za koje se može izreći doživotna robija, najveći problem sa ovim zakonom. Ne umanjujem ove ostale. Apsolutno, ne potpuno sam pravo. Nekako idem po nekim svojim, sam krenuo prioritetima, svakako 343a mora da se pomene, svakako spada u važde, ali znaš kako, od, da kažemo, Tijaninog zakona do danas, se u međuvremenu se desio čitava ona afera sa silovateljem koji je izašao sa izdržavanja kazne Igorom Miloševićem, o čemu smo pravili posebnu emisiju, i tada je Aleksandar Vučić obećao na televiziji građanima da će za te odvratne ljude on tražiti
tada je obećao na televiziji, tako je reagovao na celu tu na celu tu aferu, tu tenziju koja se digla u javnosti, tako što je rekao da su to najodvratniji ljudi, da šta rekao sve šta on misli o silovanju i da će on tražiti da se propiše doživotna robija. I to sada u obrazloženju ovog krivičnog zakona izričito tako i piše, da je to na predlog predsjednika Republike, istog apsolutno tako objašnjavaju, a onda pošto je za krivično delo silovanja propisana doživotna robija, onda to mora da se niveliše sa drugim delovima, sa drugim delima iste kategorije, i onda su sva ubistva, ne samo ubistva dece i teška ubistva kao što je bilo 2019. godine, nego za svako ubistvo je moguće propisati doživotnu robiju. I to, mislim da stvarno, da se pogledamo u oči i da razumemo, ovo nije posledica tiranije Vučićeve, niti tiranije Evropske unije. Ovo je posledica Republike koja je odustala od rehabilitacije onih ljudi koje smatramo za najgore među nama. Opravdano, naravno, ja isto to razumem, ali ono što mislim da je neopravdano, da smo mi prosto odustali od rehabilitacije i da se najozbiljnijim problemima u našem društvu bavimo tako što ih strpamo iza brave i bacimo ključ. Da. To o nama govori, to ne govori ništa, to ne govori ništa o tim delima. I stvarno mislim da je jako zabrinjavajući trend, između ostalog zato što ovo konkretno, znači širenje doživotne robije na silovanje, a onda i nivelisanje sa, ubistvom, je bilo na zahtev, odnosno pritisak na koji je Vučić reagovao, je bio pritisak feminističkih grupa, organizacija, pojedinki, pojedinaca, koji su se uključili onda u proteste vezano za čitavu onu aferu oko izlaska Igora Miloševića na slobodu. I naš odgovor na to je doživotna robija. Da. Znači, jedna stvar je što je nas su Vučić i Brisel merama štednje doveli u situaciju da mi ne možemo da se bavimo rehabilitacijom, jer nemamo ni ljudstva, ni resursa, ni ničega. I u principu, mislim, najvažnija verovatno rečenica za ovaj nacrt izmena krivičnog zakona je ona poslednja, gde piše kao izvor iz kojih će se finansirati, za primjenu ovog zakona nisu potrebna dodatna budžetska sredstva. Da, da. Znači, ovo je nešto što je Vučiću jako jeftino, on je poklonio narodu glave, poklonio narodu doživotno robio za one koje mrzimo, a to njega ništa ne košta. Da. I to je otprilike... To je suština. To je, jeste, to je, to je, mislim, ovaj zakon ukratko i... ajde, a onda se to i nastavlja. Znači, mi progresivno odustajemo od rehabilitacije. Bilo je jedno delo, sada se širi na sledeće delo. Širi se i dalje, vezano za ovo pooštravanje doživotne robije, je delo koje je u nacrtu pod 346a, ja ću ga pročitati u celini, nije dugačko. Mm-hmm. Kaže, ko javno, zove se odobravanje, negiranje ili umanjenje krivičnog dela. Pa kaže ovako, ko javno odobrava, negira postojanje ili značajno umanjuje težinu krivičnog dela za koje se može izreći kazna doživotnog zatvora, ubistvo i silovanje, na način koji može dovesti do nasilja, ko tome odlučuje sud, ako je izvršenje krivičnog dela utvrđeno pravosnažnom presudom, kazniće se zatvorom od 6 meseci do 5 godina. Da, da. Ok, znači, ja mislim da je odobravanje, negiranje ili umanjenje ubistva ili silovanja apsolutno odvratna stvar. Zavisi kog ubistva. Molit ću lepo. Okay, na primjer, govorimo o ženi koja je ubila onog kriminalca koji je pokušavao da joj otkupi kuću. Ima različitih ubistva. Ja razumem. Ja ne bih da sad generalizujem ubistva. Oko toga se jasno ne slažemo, već se ranije nismo slagali, ali kažem svoje mišljenje iz sledećeg razloga. Znači, ja mislim da je ovo delo ovako kako je opisano, je to apsolutno odvratno ponašanje. Po mom mišljenju, apsolutno neprihvatljivo. I sad, evo, ajde da razgovaram, nekako se obratim javnosti kao jedan čovek koji misli da je to odvratno u razgovoru sa drugim ljudima koji misle da je to odvratno. Znači, složit ćemo se da je odvratno. Da li se stvarno slažemo da za to treba da se ide na robiju 6 meseci do 5 godina? Zato što neko priča odvratne stvari u javnosti. Da, da. 6 meseci do 5 godina. Za pričanje. Znači, mi progresivno
guramo jedan problem isključivo u kaznenu dimenziju. Mi nismo od Vučića tražili da ukine mere štednje i da ojača socijalne i sve one državne ustanove koji treba da se bave i prevencijom ovih problema i rehabilitacijom ljudi. Mi nismo to tražili od njega. Mi smo od njega tražili glave. Da. I on nam ih je dao. Tako da ovo je, kažu, ovo je apsolutno, treba prvenstveno da razumemo. Na stranu njegove mahinacije i sve ostalo. Prvenstveno da razumemo... Kao proizvod rada civilnog društva. Da, mi smo republika koja je odustala od rehabilitacije i ja nisam srećan zbog toga, ali mislim da treba da se zapitamo. Ja ću svakako 30. da idem da pričam o nekim od ovih stvari, pozivam prosto ljude da dođu. Mislim da se tu, pazi, samo da razjasnim moj stav. Dakle, ja razumem potpuno ovaj, šta ti govoriš i ti vjerojatno imaš na umu ljude koji će reći i treba je neko da siluje i ubije. Ali hoću da kažem da postoje različite ubijstva. Ova baka, ja sam sad zaborio kako se zove... Zaboravio si mi, ali mislim da znaju ljudi, to je relativno skoro bilo. Dakle, relativno skoro je bilo, znači žena je došla, maltretirali su je kriminalac koji je teo da otkupi i ona je došla i ubila ga. I ja znam i bendove koji imaju pesme posvećene njoj. Jel to sad znači da ti bendovi treba da idu 6 mjeseci u zatvor zato što po ovom zakonu to znači to. Dakle, hoću reći, dakle, živimo, sam si lepo primetio, pritisnuti od strane Evropske unije, Vučića i svih ostalih, živimo u katastrofalno vreme. Ljudi su na ivici. Ja mogu potpuno da razumem radnike koji nemaju da jedu pa dođu i ubiju svog gazdu. Ja uopšte ne mislim da to je rešenje samo po sebi. Ja generalno mislim da treba kolektivno organizovati nasilje nad gazdama, ne mislim da individualni teror nešto rešava, ali mogu potpuno da razumem nekoga ko živi tako da ne može da prehrani svoju decu na ivici i da onda ima nekog smrada koji se vozi u nekom džipu, a njemu neće da isplati platu, da može da kupi hleb i mleko. I permanentno trpi nasilje koje nije kažnjivo. Koje nije kažnjivo i onda na... kad mu se pomuti um, uzme pištolj, ubije budalu, završi u zatvoru i onda mi ne možemo kažemo, ej ljudi, pa pogledajte u kom kontekstu taj čovjek živi i tako dalje, jer bi mi pravdali na neki način time ubijstvo i time bi mi završili 6 mjeseci do 5 godina, koliko se rekao, do 3 godine ili 5 godina zatvora. 6 mjeseci do 5 godina. Mislim, u tom istom kontekstu mislim da je i ovaj član zakona 343a i koji bi takođe pročitao, zato što je on nekako tačno je da se u javnosti dosta o njemu priča, ali mislim da nas dvojica kao ljudi koji imaju emisiju na internetu direktno dopadamo pod udar ovog zakona. Jer on kaže, 343a kaže sledeću stvar. Objavljivanje materijala kojim se savjetuje izvršenje krivičnog dela se kriminalizuje i onda posebno stav 3 kaže ko pomoću, neću ceo da čitam, ali stav 3 kaže ko pomoću sredstava informacijnih tehnologija svesno pristupi materijalu iz stava 1 ovog člana, kazit će se novčanom kaznom ili zatvorom do 1 godine. Ko pristupi? To se odnosi na naše gledalce. To se odnosi na naše gledalce. Dva člana se odnose na nas. Nas, a stav 3 se odnosi na naše gledalce. Šta je to stvar? Blokade puteva su takođe krivično delo. Da? Drugim rečima, bilo ko ko snimi emisiju i kaže treba da blokiramo put zbog Rio Tinta, treba da blokiramo put zbog toga što radnici treba da urade u tokom štrajka zato što ih ovi maltretiraju, neće povećaju plate. Taj čini krivično delo. Svako ko gleda emisiju gde se to govori je... Malo manje krivično delo, malo manje kazna, ali takođe krivično delo. I to do godinu dana zatvora. Znači ti sad, znači, ukoliko dođeš i gledaš osmatračnicu u kojoj mi kažemo potpuno je na mestu blokirati autoput zbog toga što Rio Tinto i imperijalisti iz Nemačke pokušavaju ovde da nas pretvore u deponiju pored toga što smo kolonija, da budemo i kolonija deponija, to znači da nas dvojica odgovaramo zbog toga, a i da ljudi koji su došli da gledaju emisiju, to je potpuno kriminalno. I sad, u tom istom kontekstu, iako je to, kako bih rekao, samo jedan, postoji element da se briše član 136. To je član koji se bavi iznuđivanjem iskaza. On se briše sa sledećim obrazloženjem. Da je u članu 137 već pokriveno. To je istina, ali postoji jedna razlika. U članu 137... za to kada policija vas umlati od batina, pa vam iznude iskaz,
kaže da je to zabranjeno ukoliko izaziva veliki bol ili teške patnje. To nije postojalo u članu 136. Drugim rečima, ukoliko vas policija umlati od batina, ali to ne izazove veliki bol i teške patnje, što je na proceni sudije. Da li vam je nanet teški bol i veliki bol i teške patnje, policija neće odgovarati. To je stvar. Znači, nije samo što se briše član, nego u tom članu u kom je to definisano, pa se to koristi kao opravdanje. Kaže, ne treba nam član 136, zato što je u članu 137 već definisano to. U njemu je to definisano na drugačiji način. I sad ovo može da deluje kao neka sitnica, ali ljudi koji nisu imali, koji su srećom nisu imali nesrećne iskustva na sudu, kao što sam, na primjer, ja imao kroz moje, a u krajnjem slučaju ti sa svojim drugim stvarima. Znači, na sudu se svaka reč u zakonu je bitna. Svaka od ovih teza je bitna. Znači, ovde se prepušta sudiji da proceni da li je to što ti je neko polomio prst veliki bol. Možda nije, mogu da ti polomi nogu. Jednostavno je to stvar slobodne procene sudije šta je veliki bol i teška patnja. I to je ono što je dodatno pojačava tu replicu i tu na neki način se uklapa u ovo što si ti rekao na početku, idemo samo ka tome da se stvari zaoštravaju i da represija bude što veća. Ja se slažem naravno i pridružujem se pozivu ljudi da dođu na razgovore te o svemu tome, ali mislim da moramo da budemo svesni da i tu teram vodu na svoju anarhističku vodenicu, da su zakoni tu da održavaju vladajuću klasu i njihov proces izrabljivanja svih nas. Tako da mi jako teško ćemo moći da nađemo sreću u zakonu, već treba da vidimo kako ćemo protiv sve... To ne znači da se ne treba boriti protiv ovo, i te kako se treba boriti protiv ovih pooštravanja zakona i tako dalje, ali treba da vidimo kako da stvorimo neko društvo bazirano na solidarnosti, međusobnoj pomoći i ravnopravnosti koje neće imati takve mehanizme kao noseće. Prosto ne isključuju... pretpostavljam da i najradikalniji anarhisti će se složiti da je i stvaranje solidarnih zajednica jednostavniji posao u situaciji većih i boljih građanskih prava i političkih sloboda nego u situaciji kada je to mnogo oštrije. Tako da ne isključuje se u smislu da očekujemo pravdu od zakona, nego da očekujemo mehanizme da možemo da se borimo. U tom smislu, mislim da treba da se stane na put svakoj od ovih. Ja video sam, bilo je u javnosti dosta oko to, 136 i 137. Nisam stekao utisak da će biti mnogo gore sa to, da kažem, objedinjavanjem. Nisu objedinili, ne sam izbacili 136, ostavili 137, ali ajde vidjet ćemo, moguće je da grešim. Od svih problema koji su već istaknuti u javnosti, taj mi se nije činio kao mnogo veliki, ali moguće da grešim. Da se vratimo na objavljivanje materijala samo za jedan trenutak. To je, čini mi se, simptom još nečega, mislim, osim što je negde malo nejasno napisan, takođe, ima ovde neke stvari koje ja opisao, i obrazloženje, tek potpuno kretensko, obrazloženje kaže, evo pročitat ću ga vrlo kratko, to je jednu rečenicu zapravo, usled porasta kriminaliteta u određenim oblastima, kojim oblastima, kao i razvoja novih tehnologija, okay, u sledećim članovima propisana su nova krivična dela kojima se šalje jasna poruka o potrebi efikasnijeg suzbijanja ovakvih oblika ponašanja. Ja davno nisam pročitao ovakvu kombinaciju nejasnog i cirkularnog. Cirkularna logika potpuno, da. Tako da ne znamo koji je razlog, nije nam uopšte jasno na šta se ovo odnosi, osim što je naravno vrlo zastrašujuće da ljudi koji pristupe sadržaju na internetu, zastrašujuće samo po sebi o kome god sadržaju da se... Ma naravno. Da kad klikneš ideš u zatvor do godinu dana. Da. Već je strašno samo po sebi, a onda je krcat ovim nekim katastrofalnim pravničkim jezikom koji više krije nego što objašnjava, kao na primjer, materijalom iz stava 1 ovog člana smatra se, pa je sad o koji jezik, čoveče, smatra se svaki materijal koji zvučno ili vizuelno sadrži uputstva ili savete za upotrebu sredstava izvršenja krivičnog dela. Šta je ovde čemu šta? Za upotrebu, ja mislim,
ili predmeta nastalih izvršenjem krivičnog dela. Da se razumemo, sredstvo za izvršenje krivičnog dela, na primjer blokade, je bilo kakav kamen ili drvo koje se stavi nešto. Drugim rečima, ako damo upute kako se koristi drvo u bilo kom drugom smislu, takođe potpadamo pod udar ovog zakona. Razumem ja kad primenim ovo na bilo koju situaciju koju se ja nalazim. Znamo mi što oni hoće da kažu. Jasno je meni kako se ovo odnosi, na primjer, na solidarnu borbu protiv prinudnih iseljenja ispred nečijih vrata. Jasno. Apsolutno mi je jasno, kako se to primenjuje na tu situaciju. Samo, kažemo, ovo je ono napisano nekim jezikom koji, kao što si malo prekao, što konfuzniji, to je gore po okrivljenog. Apsolutno. Znači, što je nejasniji. Konfuziju u ovom jeziku nećemo koristiti mi, koristit će tužilac protiv nas. Upravo to. Mimo svega toga što, ono što je očigledno iz ovako napisanog zakona, je da, ja bih rekao da je Vučić SNS-ov briselski režim pokazuje da je došao u onu fazu u kojoj je dosovski režim bio tokom vladavine Borisa Tadića. Znači, u onoj svoj baroknoj, najtiranskijoj, ne po šteti koju su napravili ljudima, nego po represiji, da. Jer to je, on, njihov dolazak se poklopio sa svjetskom ekonomskom krizom, sa novim talasom štrajkova i protesta koji je krenuo u Srbiji, a taman su mislili da su ih zaklali 2003. pa i ranije, i onda je ponovo buknuo jedan talas. I onda je, otprilike, nekako najslikovitiji primer te njihove tiranije je bio u to vreme zloglasni član 336a krivičnog zakona, kojim je bilo kažnjavalo se isto sa 6 meseci robije, 6 meseci do 5 godina robije, ako se dobro sećam, nedozvoljeno komentarisanje sudskih postupaka. Da. To je nešto najbliže što je Srbija u svojoj novijoj istoriji dobacila do onog nekadašnjeg 133 verbalnog delikta SFRJ-a, koji... Moram napomenuti, kad to pomeneš, članovi anarcho-sindikalističke inicijative su bili proganjani po tom članu zbog toga što su, dok se nas šestoro bilo u zatvoru pod optužbom za međunarodni terorizam, iz kog smo pušteni i oslobođeni na kraju celog procesa, su lepili plakate po Beogradu "Sloboda uhapšenim anarhistima". Da, naravno. I to je bio, zbog tih plakata su oni su bili tretirani. Tako. Jer je, bila su dva razloga zbog kojih je nedozvoljeno komentarisanje sudskih presuda. Jedan je narušavanje pretpostavke nevinosti, drugo je narušavanje nezavisnosti suda. To znači bukvalno sve. Da. Šta god kažeš je ili narušavanje, šta god komentarišeš vezano za neki sudski postupak je ili je jedno od ta dva. Zašto sam pomenuo proteste koji su buknuli to vreme? To je krajem 2009. je doneta ta odredba. Ona je, ja bih procenio, prevashodno doneta zbog toga što se u to vreme proces privatizacije dominantno odvija kroz stečaj, koji je sudski postupak. I ja, ono što se sigurno sećam kao posledice, može naravno neko da kaže da je paranoično da kažem da je ovo bila namera, posledica je svakako bila da su ljudi koji su učestvovali u protestima, koji su uključivali stečajni postupak i rad suda, bili apsolutno uspaničeni od te odredbe, koja je bila onako vrlo propagirana. Homeni je išao svuda po medijima i reklamirao tu izmenu krivičnog zakona, i imao neka svoja obrazloženja koja sad naravno nećemo ni da pominjamo, koja su potpuno imbecilna i kao očigledno neiskrena. Da su ljudi u vreme i policijske represije pojačane nad protestima, i onda mogućnost da ideš na robiju zato što nešto kažeš o postupku je, da kažem, to je taj neki barok dosovskog režima koji sad možemo da, čini mi se, nekako mi liči. Da su došli do tog nivoa. Pazi, Vučić kad je došao, on je dosta kavaljarski liberalno se ponašao. Ma kako ne? On je, na primjer, ukinuo 336a. I istim onim izmenama kad je ukinuo klevetu. Krajem 2009. Što ja isto podržavam. Kleveta kao krivično delo. Apsolutno podržavam tu meru. Ali to je mogao vreme kad je došao na onoj velikoj popularnosti. Na talasu popularnosti. Jeste, mogao je malo da se džekira. Kao veliki liberal. Sad mu je prigustilo i sad otprilike vidimo šta liberalizam jeste
kad je u krizi. I ako je usuditi po istoriji, a iz istorije jedino možemo da učimo, on onda ima još jedno 3-4 godine svoje vlasti, koliko ima Boris Tadić kada je doveo to, pa do 2012. 3-4 godine je otprilike neki... Da ne uzimamo to zdravo za gotovo, to će isključivo zavisiti od toga koliko bude dobar preselio. Ma ne, naravno, ne, ja se to više kao Tadić je izgubio njihovu podršku, zato je pao. Ma jeste, ne, apsolutno, apsolutno. Jer nije bio u stanju da izvede mera štenja. Apsolutno. No, da bi postigli ove ostale stvari, ja bih da malo rekli smo što imamo, pozivamo ljude da učestvuju u ovim javnim raspravama i tako dalje. Evo, vrlo kratko, samo pola minuta, znači da ne propustimo vrlo važne, ajde na začelju da kažemo, vrlo važne izmene ovog krivičnog zakona, a to je da su u 4 krivična dela, da je dodato da će biti gonjen i onaj koji ih preduzima na štetu finansijskih interesa Evropske unije. A, da, jeste. Neosnovano dobijanje i rešenje kredita i druge pogodnosti bit će gonjeno iako je na štetu finansijskih interesa EU. Prevara u obavljanju privredne delatnosti, poreska utaja i zloupotreba u vezi sa javnom nabavkom. Ovo su sve i do sad bila krivična dela koja su gonjena, zašto su gonjeni ljudi ako oštete nekog subjekta ovde, a sada je dodato u svako od ovih dela da će biti gonjena iako se izvrše na štetu finansijskih interesa Evropske unije. Dakle, ovo su izmene kojima se mi integrišemo u Evropsku uniju, da ponovimo, nemojmo imati iluzija da je ovo nešto protiv EU. Klasična ruska gubernija koja je vrlo intenzivno i organizovano štiti interese Evropske unije. Pominjali smo i u ovoj priči o nacrtu zakona, dakle, te nove tehnologije, sredstva i tako dalje, pa ajmo da iskoristimo to da pričamo malo o Assangeu. Assange je održao govor u parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, koji ima prilike da vidi, mogo je da vidi kako izgleda čovek koga su uništili u zatvoru, jako polako priča, ne uspeva da odgovori na sva pitanja, ali se i dalje drži i onako vrlo je neke vrlo bitne stvari je rekao, uprkos tom, ajde da kažemo, jer on je tek pre par meseci pušten i tako dalje, naravno da treba vremena da se čovek oporavi i sve ostalo, ali on je tu lepo primetio da on nije osuđen zato što je sistem radio, nego zato što je priznao da se bavio novinarstvom. I da je to ono o čemu govorimo. E sad, on je održao taj govor dan pred glasanje u parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, gde je parlamentarna skupština Saveta Evrope sa 88 glasova za, 13 protiv i 20 uzdržanih donela odluku da je on bio politički zatvorenik u Velikoj Britaniji. Da. Što je velika stvar na tom simboličkom nivou. Velika je stvar prvo za sve one liberale, ja se sećam rasprave koju sam imao sa Brankom Čečenom iz CINSA, koji je nastupao s pozicije, pa dobro, da, Assange ovo, ali on ipak nije novinar. Ja govorim Čečen... Kako ste glupi, ne razumete da on nije novinar. Mislim, Čečen je tu meni najpristojniji od tih liberala, pa zato njega uzimam. Ovi ostali gadovi me ne čudi, kako bih rekao, znamo ko su, ali Čečen mi se činio kao najpristojniji među njima, on je imao, jer oni se svi napajaju na istim izvorima informacija, iz CIA dobijaju svoje, on je govorio o tome kako on nije zapravo novinar i tako dalje, e sad je Savet Evrope znači odlučio da je on bio politički zatvorenik, i to je bio u Velikoj Britaniji, dakle ponovo to je taj zapad o kome nam govore kao predstavnici ljudskih prava, Velika Britanija je vrlo visoko po pitanju, na svim onim tabelama Freedom House-a, ovoga onoga, sloboda novinarstva, sloboda, oni se nalaze na 20. mestu, 30. znači ništa, ono, Srbija je negde na dnu, otku znam, taj čovek je u toj zemlji bio politički zatvorenik. E sad, da ne bi dužili, jer smo inače odužili oko svega toga, tu bih podvukao jednu stvar. 88 ljudi je glasalo za, 88 poslanika, 13 je glasalo protiv, 20 je bilo uzdržanih. Predstavnici SNS-a i SPS-a su glasali za. Znači, oni su podržali odluku da je on čovjek politički zatvorenik. Jedno cijaško govno, jedan smrad iz DSS POKS-a, iz takozvane koalicije NADA, govnar Vladimir Đorđević je glasao protiv.
I onda je to obrazo... Znači, to vam je Miloš Jovanović, jest. To je koalicija NADA, tako. To su nacionalni borci za Srbiju, to su smradovi koji će da glasaju protiv toga, to su smradovi koji podržavaju kraljevinu Veliku Britaniju, jest. Da drži političkog zatvorenika, koji, zato što nas je obavestio sve o ratnim zločinima koji NATO, Amerika i svi ostali prave. Vladimir Đorđević, treba zapamtiti ime tako. Tog smrada, ali nije smrad samo u tom smradu, nego u čitavoj toj grupaciji. Dakle, to je politika DSS-a. Da, to je politika DSS-a. Vojislav Koštunica... To je ovaj gospodin francuski džak. Francuski džak, ali koji je dobar nastavnik Vojislava Koštunica, koji je postao norveški vitez posle 5. oktobra, kao jedna od prvih tačaka koja je bila je da je on imenovan, odnosno postavljen za viteza sa sve mačem i onim govnima. Dakle, nastavlja tu politiku i ti smradovi koji nam se predstavljaju kao antiglobalisti, ovo da, ono. Da, oni su antiglobalisti. To su antiglobalisti koji su glasali za to, a Elvira Kovač iz ovog Mađarske partije je bila uzdržana. Aha, dobro. Znači, da zapamtimo ta dva imena, to su ljudi koji su mogli da kažu da je Assange politički zatvorenik i koji su odlučili da glasaju protiv toga ili da se prave ludi. Mm-hmm. Tako da stavit ćemo i njihove fotografije, su bile već, da bi se ljudi znali o kakvim smradovima govorimo. Mm-hmm. Pustimo to, pozivamo ljude nek pogledaju na internetu Assangeov govor, odnosno odgovore na pitanja i govor koji je održao, ima tu dobrih stvari, ima manje dobrih stvari, ali da vidite da neko uspeva i posle toliko godina ipak da održi neki nivo, pogotovo kad se poredi sa ovim gde mi živimo i kakve, sa kakvim ljudima, kad kažem gde mi živimo, ne mislim sa Srbiju, mislim na ceo svet, dakle i sa kakvim ljudima na javnoj sceni baratamo. Dve sindikalne stvari u svetu su se dešavale, koje mislim da su prilično relevantne. Prvo, lučki radnici u Sjedinjenim Američkim Državama, okupljeni u jedan od najstarijih sindikata koji dalje postoji, International Longshoremen's Association, odnosno ILA, odnosno to je sindikat lučkih radnika, koji ima 45.000 članova ili tako nešto, je krenuo u generalni štrajk, ali sa pod određenim uslovima. Oni su, i to je zašto sam to hteo da pomenem, zato što hoću govorim o tome kako izgledaju žuti sindikati, šta zapravo znači kad sindikati zapravo ne rade u interesu radničke klase, odnosno ili pokušavaju da rade u nekom vrlo uskom interesu malog broja ljudi, potpuno zanemarujući ono što se dešava u društvu. Oni su krenuli u štrajk, ali su rekli, ali obećavamo, ima citat, obećavamo da nikada nećemo izneveriti naše hrabre vojnike i sa ponosom ćemo nastaviti da obrađujemo sve vojne pošiljke. Drugim rečima, oni su krenuli u štrajk, ali sve što je potrebno vojsci, oni će nastaviti da šalju. E sad, taj žuti sindikat je naravno vrlo brzo prekinuo štrajk, jer da se razumemo, taj štrajk je relevantan, lučki radnici obavljaju jako veliki posao da, za da, naravno, transport i tako dalje. Da. Oni su jako brzo prekinuli štrajk u dogovoru sa Bidenom i pomerili štrajk do posle 15. januara zbog američkih izbora. Tako je, zbog izbora su ga očigledni. Oni se nalaze u džepu Demokratske stranke. Yes. E sad, ono što je meni jako bitno da naglasim je da ti žuti sindikati nisu reprezentativni za sve sindikate. Mi imamo sindikate, pogotovo u Genovi u Italiji, koji organizovano već godinama, kada god NATO organizuje različite svoje ratne zločine širom sveta, organizuju bojkot i štrajkove, sprečavajući izvoz i odbijajući da prevoze oružje, sredstva za rat i tako dalje, da ga šire dalje da rade za NATO. To radnici u Italiji rade, oni su radnici, jel video sam neke drugove i koji dolaze iz ove treće svjetaške perspektive koji kaže, eto, svi radnici u prvom svetu su korumpirani, to je tako, i onda uzimaju ove za primer. Ovo jeste primer korumpiranog žutog sindikata. Naravno da jeste, kao što je i ovo drugo primer. Kao što je ovo primer nečega što nije, i to što se dešavalo u Genovi, to svako može da prati, to se dešavalo već nekoliko godina, desetinama godinama postoji vrlo jak pokret u Italiji koji to radi, a sada baš u slično vreme dok su ovi lučki radnici, ponovo, ja bih govorio o ovom sindikatu, ne o radnicima, nego o tom sindikatu, dok su oni organizovali štrajk koji je odlučio da pomaže američkoj vojsci tokom štrajka, u Španiji je organizovan generalni štrajk koji zahteva prekid svih odnosa sa Izraelom španske države.
I to, u tom štrajku je, to je bilo nešto malo ranije, možda pred kraj od naše prethodne emisije, tipa u 27. septembra ili tako nešto je bio taj štrajk, tu, u tome je učestvovalo 150.000 radnika i radnica. I oni su vrlo jasno, zato što u Španiji postoji tradicija borbenog revolucionarnog sindikalizma, anarhosindikalizma, organizacije koje su učestvovali tu su i čak i neki žuti sindikati, ali su noseće bile revolucionarno-sindikalističke organizacije koje su izveli radnike koji žele da spreče taj rat koji se dešava tamo i koji onda vrlo jasno, zato što te organizacije nisu korumpirane na način na koje to ova američka, dovedu u pitanje, pa i da se razumemo, Španija je pritom država koja priznaje Palestinu, znači vrlo je... Od skora, ali hoću reći, vrlo je, u tom smislu, nije najgora od zapadno evropskih zemalja, ovi ljudi i dalje, i pored toga što nije najgore, hoće da se ide dalje, da se svi kontakti prekinu... Treba da se ide dalje, ali ajde da ne precenjujemo to što je... Španija nedavno... Španija je grozota, uopšte, ja samo hoću reći oko tog konkretnog pitanja, nije da govorimo o zemlji gde nema sad ničega, pa ovi hoće nešto da se postigne, nego hoću reći da je ta država sama po sebi ipak priznala ove, hoće da se ide dalje. To pokazuje da, dakle... Apsolutno, potpuno si upravo, vrlo je važno da se ne prave te vrste generalizacije koje dobro zvuče, ali nam ništa ne pomažu i samo stvaraju konfuziju. Naši sindikati, na primjer, znaš, kao, pomenuli smo malo pre mere štednje, jedini pomena vredan otpor merama štednje u Srbiji je organizovala Unija sindikata prosvetnih radnika 2015-16. Godine, onim svojim velikim štrajkom. To je bukvalno jedino čime možemo da se pohvalimo, da je neko pružio otpor. Rezultati su bili, uopšte nije primereno da razgovaramo o rezultatima kad pričamo da je bio jedini pomena vredan, zaista organizovan i ozbiljan otpor od jedne organizacije koja se, to je ovo, samo da ne bude konfuzije, to je ova organizacija koja je danas predsednica Jasna Janković i koja je danas i dalje, nego ponovo u štrajku. U to vreme bio Dragan Matijević, drugi predsednik u vreme tog štrajka, ali kako se, kao i nosilac jedinog ozbiljnog otpora je bio jedan sindikat. Na drugoj strani se imao sindikate koji nisu prstom mrdnuli, koji nisu reč rekli o svemu tome što se najneposrednije odnosi na njihovo članstvo. Tako da, kao treba bilo konkretno pratiti situaciju i vidjeti ko šta kako postavlja. Apsolutno. Opet, da malo ubrzamo, jer imamo i još teme, dakle... Dve tačke su, ja mislim, još bile relevantne ili nešto što mi je palo u oko. To je prvo da je ona morončina, degenerčina Šapić nastavio sa svojim antikomunističkim lupetanjem. Znači, prvo je izjednačio Tita i Franka. I rekao je da je Tito više naneo zla srpskom narodu nego što je Franko naneo španskom narodu. Što je inače, da se mi razumemo, rečenica koju sam ja kao mlado dete pročitao u listu Naša borba, opozicionom listu 90-ih, koji je nosio ponosno ljotićevsko ime Naša borba, jer tako se zvao ljotićevski list tokom Drugog svetskog rata, opozicioni list Naša borba, ja sam kao srednjoškolac redovno čitao i onda vidim neki članak gde neki čovjek piše kao, jeste Franko bio grozan, ali barem spasao Španiju od komunizma. Ja pomislim, da li su ovi ljudi sada normalni? Mislim, iako sam bio dete, pomislio sam, šta je ovaj čovjek pica? Je li on sad neki fašistički ovde? Takav isti je Šapić koji dolazi i koji kreće da nam priča takvu stvar. I to u kom kontekstu? U kontekstu priča o tome da hoće da prefarba autobuse. Rekao je da ne žele da bude soc crveni, nego da budu plavi i to... Nemanjićko plavi. Naravno, Nemanjići, kao što se zna, su imali crvenu boju na svojim zastavama, dakle, čovjek je idiot. Video sam neke leve liberale koji, jer on je rekao, neće da bude sva crveni kao oni kiosi za viršle, što su bili nekada, socijalistički, jel? Dakle, sad, video sam neke ljude koji pokušavaju da ga napadnu zato što, eto, taj kiosk za viršle se nalazi u MOMI muzeju, što, mislim, kako bih rekao, sa jedne strane, naravno da postoji jedan dizajnerska afirmativna pozicija tog kioska, on zaista jeste, ima neku inovativnost i tako dalje, ali ta činjenica da je on u MOMI, to nije zaista, nije ključna stvar. Mislim, ključna je stvar da ovde ovaj pokušava da nam u gradu gde ti treba sat i po vremena da dođeš do centra grada sa bilo kog predgrađa, da nam zamaskiraš i zamažeš oči time što ćeš da farbaš autobuse, a da pritom privatnicima daješ privatne linije. Jedan problem zbog koga je došao, jer da se podsjetimo, on je došao skoro isključivo
obećavajući da će rešiti probleme gradskog prevoza, osim plaćanja, ovi problemi o kojima govoriš, nije rešeno apsolutno ništa i ništa u ovoj njegovoj reorganizaciji koju jeste napravio ne pokazuje uopšte perspektivu da će problemi biti rešeni. Mislim, o gradskom prevozu bi trebali malo naširoko da raspakujemo sve te probleme, da vidimo o čemu se zapravo radi, pre svega to davanje u franšizu profitabilnih linija privatnicima, a ostavljanje gradu samo klasično. Ali da ostavimo budalu za drugi put. I završio bi ovaj pregled istorijskih dešavanja od prošle nedelje samitom Ukrajina i jugoistočna Evropa koji se desio u Dubrovniku pre neki dan. Na kome je naravno prisustvovao naš predsjednik Vučić sa Zelenskim, sa Plenkovićem kao domaćinom, yes, kao sa ljudima iz svih država jugoistočne Evrope. To je ona obaveza zbog koje nije mogao na BRICS. To je još jedan od dokaza kako smo mi ruska gubernija i tako dalje. Znači, samo to volim da ponovim zbog kretena koji to vole da govore, kako on igra na više stolici, kako ovo ono. Da. Ne, on sedi na stolici Evropske unije i NATO-a, a glumi da sedi na ovim ostalim stolicama, i to je ono što se zapravo dešava. I oni su napravili jednu deklaraciju, ne bih da mi sad tu dužimo, znamo kakav je gad, napravili su deklaraciju, ja sam ovde izvukao par nekih tačaka koje se nalaze u toj deklaraciji, koje mislim da on je to potpisao, on je onda glumata opustio, je buve njegovi su pustili, on nije potpisao, odnosno tražio je da se izbaci uvođenje sankcija, pa je tek onda potpisao da bi se pokazao kakav je čovek. E, ali šta je ostalo? To da li je uopšte bilo predviđeno da se stavi to sa sankcijama, to je pitanje, ili on laže da bi delovao kao nešto. Ne smo konstatovali da je u tome jako vešt. Jeste, ali šta je on potpisao? Dakle, on je prvo je pustio buve, nije potpisao, pa je na kraju potpisao. Potpisao je, znači, između ostalog sledeće tačke. Pružanje Ukrajini i sveobuhvatne pomoći da se suprotstavi agresiji Rusije. Sveobuhvatna pomoć podrazumeva naravno pružanje oružja, naoružanja, municije i svega ostalog. Poziva se cijela međunarodna zajednica da naporima da obnovi međunarodni mir i bezbednost i da globalno intenzivira podršku Ukrajini, znači da ojača tu podršku. Takođe, ovde nisam nabrojao, ali to je jedna od tačaka, da se privede u pravdi zločinci, dakle Putin da ide u Hag i tako dalje. I tačka 10 te deklaracije kaže sledeću stvar, koju je potpisao, dakle, Vučić. Pozdravljamo da su saveznici na samitu NATO-a u Vašingtonu ponovili svoju posvećenost da nastave da podržavaju Ukrajinu na njenom nepovratnom putu ka punoj evroatlantskoj integraciji, uključujući članstvo u NATO. Bravo. To je Vučić potpisao. Bravo. Dakle, Vučić je otvoreno na stranu NATO-a potpuno. Dakle, i ponovo to rade načelnici ručskih gubernija. Dolivaju ulje na vatru. To je što se toga tiče, pa ćemo nastaviti emisiju u našem sledećem segmentu. Evo nas u 5 minuta klasne mrže i ovaj put ćemo da pokušamo to zaista da bude 5 minuta. Kao što smo rekli ranije, hoćemo ljude koji nam kroje kape, a koji nisu na prvu loptu tu u našem videokrugu, da ih malo pomenemo. U ovom slučaju je u pitanju čovek koji je nešto, nije toliko u zapečku, govorim o novom generalnom sekretaru NATO-a, ali jednostavno se potrefilo da on počne svoj posao baš 1. oktobra. Tako da u tom kontekstu je vrlo blizu ovome svemu što govorimo, desilo se u ove dve nedelje i onda jednostavno sam mislio da ne treba propustimo priliku da se njim pozabavimo malo. U pitanju je Mark Rutte, inače. E sad, ja imam ovde nekoliko tačaka o njemu, pa ako hoćeš da ih čisto nabrojim, pa da onda idemo dalje da pričamo. Dakle, on je rođen 67. godine, mlad čovjek, 1967. Nakon fakultete radio u Unileveru, to je britanska multinacionalna kompanija, i to je radio u HR-u, Human Resources, dakle onaj što vas otpušta i tako dalje kada pravite, kada tražite povišicu i tako dalje. Tu je radio do 2002. godine.
2002. je postao pomoćnik ministra za ono društvena pitanja, ajde tako da kažem, u Holandiji, da ne kažem Nizozemskoj. Taj period kada je postao pomoćnik ministra je obeležen time što je 2003. godine naredio opštinama da provere sve ljude koji su Somalijci poreklom za prevare, zato što je bio neki slučaj nekog Somalijca koji je prevario za porez i on je onda onda je logično da svi ljudi koji su iz Somalije varaju oko poreza. Savršeno logično ako si rasista. Ako si rasista i on je to onda pokrenuo i onda je tu čak pokrenut sudski postupak gde je sud zaključio da je u pitanju rasizam, ali on se nije složio sa tim i rekao je da se ne slaže i da jednostavno misli da je potrebno sistemski rešiti probleme, što znači hvatajmo sve Somalice. On je nakon toga postao najduži premijer Holandije, koji je najduže bio premijer u istoriji, 14 godina. Od 2010. je on premijer Holandije. I to mi je bitna informacija zbog onoga što pričaju kao Putin je diktator, vidite koliko je dugo na vlasti, evo Vučić koliko je dugo na vlasti. Ej, ljudi, 14 godina, setimo se Angele Merkel, dakle, ušli smo u faze strongman politike, kapitalizam je u toj raspadnutoj fazi i imat ćemo sve više tih genijalaca koji će nam po više decenija krojiti sudbinu. I nemojte da vas zavara što ovaj vozi biciklo, ako sam nešto primetio, ovaj je nešto živi u stanu, divan čovjek. Mislim da se razumemo, ta njegova vlada je obeležena sa serijama skandala najgorije pit, počeši od toga što su do 2019. znači sve vreme su lažno ubeđivali roditelje da su loše tražili dečije dodatke, pa su roditelji morali desetine hiljada evra, roditelji su naravno roditelji, morali su desetine hiljada evra da vraćaju, pa je onda ustanovljeno da je to greš, ali nakon što su ljudi već pali ono u bedu i tako dalje vraćajući desetine hiljada evra, lagali su naravno, onda on je 2018. u Siriji podržao Front Levanta u Siriji, to je bila džihadistička organizacija za borbu protiv Asada i tog režima i onda je, kao i u slučaju ovog njegovog rasizma sa Somalicima, sud ustanovio da su oni džihadisti, ali to je već bilo kasnije, su im već otišli milioni i oružje i sve ostalo, dakle, to je cela stvar. Tokom COVID-19 pandemije on je bio deo četiri države, odnosno predstavljao je četiri države koje su najveća govna, koje su najviše insistirale na tome da pomoć oko COVID-19 ne bude u formi nekih grantova i pomoći, nego da budu pozajmice. Da to mora da se posle vrati. Jer je on fiskalni konzervativac, nećemo sad da dajemo pare u ništa, nego brajko daš pa onda da se to vrati nazad. Svaka pa da prilika vidimo... da napraviš, pretvoriš građanina u dužnika, ne treba propustiti. Ne treba propustiti, eto imamo priliku, ajmo to da uradimo. Jedna od poslednjih odluka njegove vlade pre nego što je on prešao na poziciju generalnog sekretara NATO je to da odobri Rusiji, da odobri Ukrajini da koristi F-16 avione koje su je dali za napade u Rusiju. I on je sa takvim backgroundom prešao na poziciju generalnog sekretara NATO-a. U svom onom inicijalnom govoru je rekao da su mu ključe tri tačke, od toga su dve tačke da treba jače da sarađujemo i treća da podržimo Ukrajinu do samog kraja koliko treba. Tako da to je čovjek koji mislim da potpuno zaslužuje nekih 5 minuta klase mržnje, što se kaže. Da. I ne iznenadite se kad vidite da je ono culturally to jedan zeleni biciklista. Divan čovjek. Pristojan. Za koje nam u kulturnim ratovima kažu da su bolji. Živi u stanu. Živi u stanu, nije se selio 20 godina. Dakle, divan čovjek. Znači, ono, vozi biciklu po ulici. Narod ga pozdravlja. Drugari, pre nego što pređemo na temu, imamo jednu molbu za vas. Sve pozivamo da se pretplate na naš kanal, da lajkuju emisiju i da je šire što više kako bi što veći broj ljudi došao do naše emisije i počeo da nas prati. Hvala.
E sad, evo nas u temi emisije koja je opet obeleženja činjenicom da imamo jednu godišnjicu. Jeste, to je godišnjica TZV Hamasovog napada 7. oktobra na pokušaj na Izrael, ajde da kažemo, koji je poslužila kao inicijalna kapsula za ovaj pokolj koji Izrael sprovodi već godinu dana na teritoriji Gaze, ali to radi blago nama i evo sad smo videli, proširili su to na Liban i vidjet ćemo gde će sve to ići dalje. Ja bih možda počeo sa jednom stvari koja se desila bukvalno jedan ili dva dana nakon što smo mi snimili našu prethodnu emisiju, ili možda na sam dan snimanja emisije, a to je da je lider Hezbolaha, Hasan Nasrallah, ubijen. To su neke tone bombi koje su bačene na njegovu glavu i on je, ja naravno kao anarhista sad nemam simpatije za politiku Hezbolaha ili bilo kakve organizacije tog tipa, ali on je meni delovao kao izuzetno inteligentan i promućuran tip. Jeste, vrlo dobar političar i ja sam na njega skrenuo pažnju, jer kako bih rekao, nije mi prioritet bio bliski ishod i tako dalje, ali sam u jednom trenutku sam gledao Normana Finkelsteina, čuvenog borca protiv izraelske okupacije Gaze i generalno političkog filozofa iz Amerike, jevrejina po poreklu, koji je u jednom trenutku pre nekih 20 godina kad sam to pratio, pročitao sam negde gde on kaže, ja kad god hoću da se dodatno informišem o onome što se dešava na Bliskom istoku, ja uzmem ono što je Nasrallah napisao. Aha. I to na sledeći način. Preskočim prvi i poslednji pasus gde on nešto priča, Allah, ovo, ono, i onda uzmem i pročitam ono što je piše između, i to što piše je uglavnom 99% tačno. I ja sam onda obratio pažnje, počeo da pratim intenzivnije, i on se zaista pokazivao kao neko ko ima soli u glavi, neko ko nije neki vulgarni antisemita ili bilo šta tog tipa, nego jedan onako pozitivnijih predstavnika narodno-oslobodilačke borbe naroda arapskog iz regiona. I ono što je relevantno je da je on ubijen na dan kada je Hezbolah pristao na primirje. Jeste. On je u tom trenutku ubijen. Što nam jasno govori... Da krenemo od toga. Dakle, da je potpuno jasno šta se zapravo dešava, da Izrael, njega ne zanima primirje. Tokom ovog perioda, znači tokom ovih godinu dana, preko 50.000 ljudi je ubijeno. Negde sam čitao da je sigurno barem 10.000 ljudi dalje pod ruševina, mrtvih naravno, dakle, koji još nisu ljudi uspeli da izvede. Preko 100.000 ljudi je ranjeno u ovome što radi Izrael, preko 2 miliona ljudi je raseljeno. To je rezultat delovanja Izraela na tom prostoru. I pribeležio sam podatke vezane za šta su izraelski napadi oštetili. Više od polovine kuća u Gazi je oštećeno ili uništeno. 80% komercijalnih objekata, 87% školskih zgrada, 68% putne mreže i 68% obradive zemlje. Ja nisam pristalica pojma genocid, jer mislim da je politička i problematičan, ali moram da počnem da se pitam da li je ovde zapravo genocid najadekvatniji opis onoga što se tamo dešava. Dobro, ja naravno imam problem sa upotrebom pojma genocid, manje sa samim pojmom, mada ja ima to ono, i oko nastanka samog problema i oko ono primjene na druge neke situacije, ali sad, dobro, nije to bitno, svakako ćemo se složiti da sa upotrebom, odnosno zloupotrebom imamo problema, ali to važi za svaki pojam koji imperija koptira i krene da ga okreće protiv nas, to bukvalno može za bilo šta da se kaže, ali tako da ja bi malo definitivno mnogo slobodnije od tebe to ocenio kao genocid, pošto imam manji problem sa manji problem sa terminom, ali mislim da je negde jednako važno, mislim jednako meni, pošto ne imam isto mišljenje o tome, i da
počnemo reč Izrael malo drugačije da koristimo. Znaš, apartheid je bila reč koju su još da Africi koristili da opišu sami sebe, svoj sistem. Apartheid nije bio ružna reč u većim delom 20. veka. I mislim da treba što više da referišemo na Južnu Afriku kada govorimo o Izraelu. Negde mislim da je to najuporedivija neka istorijska situacija koju imamo, sa kojom možemo da taj neki postkolonijalni postkolonijalno, neokolonijalno nasilje gde zapadne sile, kapitalističke sile na neki drugi način ostvaruju svoje interese, a ne onom golim kolonijalizmom. I da kako je to reč apartheid imala razvoj od toga da je to korišćeno praktično da, u pozitivnom, da kažemo barem u neutralnom potpuno kontekstu, kao eto, to je to što mi radimo, to je naše državno uređenje, to se zove apartheid na tom našem afrikaner jeziku, reč jest iz tog jezika zapravo, kako je postala sinonim za jedan zločinački sistem koji danas smatramo nehumanim. Isto tako, znaš, ono što smo malo pregovorili o onim lučkim radnicima u SAD-u, o onim izdajnicima, to je jedno vrlo Izrael ponašanje. To je, ja neke svoje interese koji su legitimni, kao što su interesi Jevreja nakon holokausta, koji su apsolutno legitimni, ja ih ostvarujem tako što se sa svojim neprijateljima, sa svojim mučiteljima, sa svojim koljačima dogovaram kako ćemo nekako da napravimo neki sporazum u obostranu korist, zbog čega ćemo da pobijemo neke koji su... Na račun trećih i to na račun nekih koji su njihovi neprijatelji, a slabiji su od mene i ja ću sad... To je, mislim da apsolutno ima prosto da bi trebalo da negde pređemo na to da Izrael više ne koristimo kao reč za državu, nego kao reč kao za taj jedan vrlo konkretan oblik zločinačkog ponašanja koji je zapravo Izrael. Da kažemo da nekako idemo ka tranziciji, Izrael, kao što je apartheid, reč apartheid imala svoju tranziciju, a ovdje ću završiti sa ovim paralelama sa Južnom Afrikom. Sve ovo što si govorio, ove stravične brojke, negde navode na zaključak koji mislim da sam čuo i od Normana Finkelsteina u nekom od njegovih poslednjih govora, a to je da je Izrael uspeo, bar što se Gaze tiče. Znači da je taj deo konačnog rešenja su uspeli i da Gaze više neće biti, da su to završili. To ne znači da će da je svaka dalja borba besmislena, ali onako kako on predviđa. I sad to je jedno dosta mračno predviđanje koje jeste utemeljeno na njegovom mnogo boljem i mnogo širem razumevanju te situacije nego što je moje. Uopšte ne dovodim u pitanje njegov autoritet u toj oblasti, ali nekako ne mogu da se ne setim kad pričam o tome koliko je sada ta situacija mračna i koliko Izrael deluje svemoćno u ovom trenutku kada, jel, kao što smo i konstatovali prošli put, su zapravo prešli na konačno rešenje i očigledno im niko ništa ne može. Ne mogu da se ne setim kojom brzinom se urušila Južna Afrika kada više nije trebala svojim zapadnim šefovima. Apsolutno. Znači, od kraja hladnog rata, da kažem 89. godina, ako nju uzimamo pad Berlinskog zida kao i onda još onih par godina do urušavanja Sovjetskog saveza, ali da kažemo da je pad Berlinskog zida taj neki događaj gde, da kažemo, je kapitalizam ostvario pobedu, od tog trenutka kojom brzinom je prvo Nelson Mandela od teroriste postao heroj na zapadnom svetu, čovjek koji je do juče bio terorista, od strane onih koji su u tom svetu podržavali Južnu Afriku kao jedan od bastiona antikomunizma u tom regionu postkolonijalnog sveta. Kako se ovako ta situacija nekad promeni preko noći i kako jako često neke stvari koje nam danas izgledaju kao nemoguće, sutra ćemo govoriti da su bile neizbežne. Neizbežne, apsolutno. Znači,
u svega par godina, bukvalno još se Sovjetski savjet nije ni raspao, već su okrenuli bili leđa Južnoafričkoj republici, jer im taj projekat više nije, više nije trebao, kao što meni se čini da i projekat Izraela polako izlazi iz svoje, gubi svoju upotrebnu vrednost i postane ono što kažu liability, postaje opterećenje. Jeste, za... mislim, u krajnjem slučaju čak, iako naravno ti protesti i tako dalje nemaju tu snagu da nešto zapravo u ovom trenutku promene, masovnost protesta i reakcije na ovo što radi Izrael širom sveta, pa da, čak i u Americi i tako dalje, govore, nivo represije koje sistem mora da koristi da bi to kontrolisao. Već smo pominjali represiju po Evropskoj uniji, Nemačkoj i zatvaranja ljudi koji nešto kažu, govore o tome da je stvar se zakuvala i da je pitanje sada samo čiste sile. Jeste. Nema više mnogo... ne može ni da bude argumentovanih odbrana pozicije Izraela, otvoreno, svima je jasno da je pitanje čiste sile. Jasne. Održavanje... Da, da, niko više ne može da brani ovo, da zaista brani. Mislim, da ne laže pazi, kao pas, nego da zaista brani. Da. Mogu da brane psihopate. Da. Guardian i slične novine dovode ljude koji se bave, to sam čitao neki članak, gde pričaju kao, jeste da je Izrael sad pobio toliko hiljada beba, ali, čisto da znate, priča o tome da Jevreji ubijaju bebe je ranije korišćena za antisemitizam, kao da je sad to na bilo koji način relevantno, pa to treba biti jako obazriv. Mislim, ima psihopata koji će braniti, laž plaćenika i tako dalje koji će to braniti. Dok na drugoj strani stradaju, evo, znači, da, ovih dana je... uhapšen i pod pretnjom je smrtne kazne novinar Grayzona. Jeste, koji da. Je u tamo isto. Da, da. Jeste, da, koji uhapšena su dvojica, ako sam dobro... Jeremy Lofredo se zove. Lofredo, da. Jeste, da, da. Ovaj drug koji je uhapšen zajedno sa njim je umeđu vremenu pušten, pa između ostalog najviše tako se i saznalo uopšte šta se dešava. Šta se dešava. On je pod pretnjom smrtne kazne zato što je objavio po svoj prilici, pazi, ovo niko ne zna, ono kao nekakve su pretpostavke na osnovu njegovog rada i na osnovu tih drakonskih izraelskih propisa o čemu se tu zapravo radi, da se zapravo radi o snimcima koji su vezani za ono što je Iran pogodio kad je gađao Izrael. Aha, znači, aha. Iran je da. U jednom trenutku uzvratio. Da. I gađali su neka dosta bitna i vojne baze i neposrednu blizinu sedišta Mosada ili delu. Sad, dosta je u mraku sve to. On je objavio neke snimke i neke informacije vezano za to šta je pogođeno, što se u Izraelu krije iz kao očiglednih razloga, oni to pokušavaju s jedne strane maksimalno da umanje, s druge strane da pokažu kako su jako ugroženi, pa nekako u isto vreme kažu i da, da im se dešava nešto što strašno i da im se ništa strašno nije desilo. Da. I onda u tom nekom sumanutom narativu svaka činjenica i svaka istina smeta. Pri tom je Jeremy američki državljanin, ako se ja ne varam. Da. Znači, on nije, to je u tom smislu još isto zabavno. Dakle, da. Znamo mi već za slučajeve drugih američkih državljana koji su ubijeni od strane Izraela i koji nisu doživjeli zaštitu koju inače Amerika pruža svojim građanima. Amerika je poznata po tome da ne priznaje bilo kakve sudove za svoje građane, vadi ih iz svih mogućih opasnosti, ali ne u situacijama kada, ako se ne varam, bilo je onaj slučaj one devojke koju je pregazio buldožer izraelski i tako dalje, znači Amerikanka koju niko nikad nije odgovarao, i ovaj novinar je takođe američki novinar, znamo šta se priča kako treba braniti novinare, ovo ono. Taj, i kako Amerika brani svoje građane suda u svetu, nema šta. Dakle, pitanje je, znači, šta će biti sa ovim čovekom, da li će i on biti... Za sada je pretnju, to je mislim, vrlo ozbiljna pretnja, dakle, po njihovim propisima. Da. Jeste. Srbija, nažalost, nastavlja da pomaže te zločince. Jeste. To je velika sramota za naše društvo, što dozvoljavamo da imamo takve ljude na vlasti, koji će zločince i ubice da podržavaju. U Beogradu su održani neki protesti povodom toga i to je okej na neki način, ali opet
to nije dovoljno. Trebalo bi nekako mnogo jasnije da se kaže da je ovo nešto neprihvatljivo. Ja se bojim da je Finkelstein možda i u pravu oko činjenice da je Gaza u ovom trenutku gotova priča. Vidjet ćemo kako će se razvijati ovo sa Libanom. Ubijen je pre neki dan i ovaj vođa, kad pominjemo Hezbollah, ubijen je islamskog džihada vođa, isto pre neki dan. Dakle, to da. oni idu, dakle, sistematski idu yes. okolo i ubijaju. Vidjet ćemo na šta će to sve da liči. Meni je posebno zanimljiv taj moment Izraela koji uleće u Liban, koji je nezavisna država, i koji, kako bih rekao, Amerika nema problem sa tim, ali upadanje Rusije u drugu nezavisnu državu, Ukrajinu, se prekazuje kao vrhunac, to, mislim, čak i ova deklaracija u kojoj je Vučić potpisao, ima nekoliko tačaka gde se bavi upadanjem u nezavisne države. Izrael upada, napada, ubija ljude i tako dalje, bez ikakve reakcije. Ja sam zato, mislim, ono, kao, nalazim se po nekim pitanjima, na tim nekim vrlo konzervativnim polovima onoga što definitivno doživljavamo kao generalno kao levicu. Jedna od tih stvari jeste suverenitet. Znači, ja ću se držati suvereniteta dokle god ne dobijem neku bolju ideju. Znači, sve ja razumem šta su kritike državnog suvereniteta, države i svega ostalog, ali sve bolju funkcionalnu ideju dok ne čujem nešto zbog od čega suverenitet nije manje zlo. Ja ću se držati suvereniteta. Znači, doktrina responsibility to protect, koja je sada važeća doktrina sa kojom se sprovode najstrašniji zločini na planeti, doktrina koja je zamenila onu Bushovu konzervativnu borbu protiv terorizma, je došla kao liberalna rainbow mera da zaštitimo slabije, da zaštitimo kao ovo što Vučić štiti slabije ovim našim krivičnim zakonom, tako je i responsibility to protect kao jedna doktrina koja dolazi iz to iz Rainbow koalicije, iz te akademije, iz te ideologije, iz tih centara, i ti kadrovi, na čelu sa Samantom Power pa nadalje, su je sprovodili. To je ono što je sada na delu i što onda i Rusija preuzima. Ba, naravno. Kada kaže mi branimo ljude, znači, znaš, kad uneseš jedan presedan, onda ti više ne kontrolišeš ko će i na koji način tu da se ponaša. Tako da, oko tog pitanja ja sam konzervativan na onaj način dok me neko dobro ne ubedi da imamo neko manje zlo od onog suvereniteta od Vestfalskog mira od 1648. koje beše godine. Znači, ja ostajem pri ovom manjem zlu. Pazi, da. Pitanje su... Da... Ne, ali to je dobra tema, možda čak za neku diskusiju o tome, sa tim da bi ja, moj stav je potpuno jasan, da mislim da u doba globalnog kapitalizma, kada je sistem globalan, ideja suvereniteta je već utopija od revolucije. Dakle, to je moj stav, ali nećemo to sad... generalno smo odužili i ja. U ovoj tački... kako bih rekao, ovoj temi smo nekako ključne neke momente pokrili, svakako nismo rekli dovoljno. I svakako mislim da ćemo morati da pratimo vrlo intenzivno šta se dešava u narednom periodu, zato što meni se čini da ovaj ludak Netanjahu neće da stane i da će on nastaviti sa ovim. On nema razlog da stane u ovom trenutku. I vodi se... kako bih rekao, interesima i globalnim imperialističkim interesima, pomalo i svojim privatnim interesima. Svakako ćemo, nažalost, imati prilike da pričamo još o tome i zločinima koje one rade. Ja sam to rekao u prethodnoj emisiji, to bih možda i ponovio. Ja kao anarhista stvarno ne mislim da je bilo kakva država rešenje za Bliski istok, ali ja mislim da posle ovih stvari Izrael, bilo kakav legitimitet za postojanje u očima bilo koga ko nije psihopata, gubi, i ukazao bi na to šta se dešava kod nas na N1. N1 ima svoje ispostave, odnosno svoje predstavnike, novinare po Izraelu, da nas izveste iz prve ruke kako izgleda tamo. Našli su nekog nesrećnika koji iz Srbije pobjegao kada je počeo rat, a sada mu ćerka ratuje u izraelskoj vojsci protiv ovoga. I on kaže, ja stvarno nisam za rat, ali meni stvarno donosi neki mir aktivnosti izraelske vojske.
I to je perspektiva koju nama N1... Bezbednost. To je perspektiva koju nama N1 prenosi, kao evo, da ste vi Srbi u Izraelu i vi bi podržavali ratne zločine i genocid. Tako da treba da obratimo pažnju na te kvislinge, na sve te smradove koji podržavaju i da vidimo, i to je ono naš čime bi ja možda i završavao, da se obrati pažnje na to kako ti sukobi koji postoje, vlast, opozicija, sukobi oko ove one teme, kako se polako, kad se dođe do relevantnih tema, globalno relevantnih, i N1 koji ne skida Vučića sa svojih vesti kao najgoreg čovjeka na svetu, a i Vučić, blago nama, imaju zapravo zajedničke stavove. Ako treba da se brani Izrael, to da li se mi razlikujemo oko ovoga što je u Skupštini rečeno ili onoga, da li je United Media ili nije United Media ili MTS i tako dalje, sve to pada u zapećak kada treba braniti interes imperije bilo gde na planeti, pa makar to značilo i tamo gde se bebe ubijaju. Treba svakako, ono, treba da se potrudimo mnogo više. Kad pričam sad o tom čoveku, koji se osjeća bezbednije, bolje, kako si rekao. Da, nekako se osjeća bezbednije. Unosi mu osjećaj sigurnosti, to što... Sigurnosti, bravo. Podsjetio si me na nešto, evo, ja sa svoje strane bi ovim završio, samo si me podsjetio, vidio sam neke komentare, da ne pominjemo imena, nema nikakvog razloga, ajde bolje da pričamo o onome, o temi, nego da se ga... Neki od ljudi od kojih nisam očekivao su komentarisali na društvenim mrežama kako je strašno to što sa levice, ili makar sa levice koje učestvuje u organizovanju protesta podrške Palestini, čuju kako je 7. oktobar bio opravdan i kako je to bio ustanak i kako negde smatraju da ta ubistva i nasilje koje se desilo tog dana da je opravdan i da su ti ljudi na neki način zaslužili. Misli se na ove što su imali rave žurku pored koncentracionog logora. Da, rave žurku pored koncentracionog logora. Bukvalno sam to hteo da kažem, da ono što sam ja video, stvarno nisam hteo da se uključuje u polemiku, radije bi sad ovako javno polemisao sa tom tezom, a ne sa čovjekom koji je to rekao. Prvo, to je u tom čuđenju njegovom kako ti ljudi sebe zovu levicom kad mogu tako nešto da kažu, da budu, znaš, da pravdaju ove zločine i ubijanja, tu se pokazuje neverovatan kapacitet da se identifikuješ sa ovim ljudima koji prave rave pored, znači imaš neverovatnu empatiju sa njima i nula empatije prema ovima koji se nalaze u koncentracionom logoru. Ako do te mere ne vidiš kako nešto može da se zove ustanak i uprkos činjenici da je proizvelo neke zločine, iako ja generalno naravno da sam protiv ubijanja i generalno naravno da sam protiv nasilja, ali u situaciji u kojoj se ovo desilo i u situaciji u kojoj imaš ustanak, koji je kao i ona neka situacija o kojoj si malo pregovorio, posledica stalnog nasilja koje niko ne kažnjava, i koje ne kažnjamo, jedne potpuno strašne situacije u kojoj moraš nešto da uradiš, pa što kaže Finkelstein, baciš kocku pa da vidiš šta će da se desi, jer ovo je više neizdrživo, i ne pristaješ da umreš ćutke i tiho, to što su ti dosudili. U toj situaciji, da, za one koji dođu da organizuju to rave neposredno pored koncentracionog logora, ja bi samo, drugove liberale podsjetio šta je rekao Benjamin Franklin. Onaj ko se odrekne slobode zbog bezbednosti, ne zaslužuje ni slobode ni bezbednosti. Tačno. Ništa, da završim ovu emisiju sa našom podrškom palestinskom narodu u borbi i svim ljudima koji su žrtve nasilja, apartheid, nuklearne sile koje je udarna pesnica Amerike u tom regionu. Pa se vidimo onda za 15 dana. Važi. Ćao, ćao.